udavio partnerku, a zatim izvršio samoubistvo. Muškarac nasmrt pretukao ženu, nožem ubio bivšu suprugu i taštu. Ovo su vesti koje nam stižu iz cele zemlje, a pitanje koje se često postavlja u javnosti jeste može li ovako nešto da se spreči. Od početka ove godine ubijeno je 15 žena, a tokom 2023. godine njih 28, i to u najvećem procentu od strane partnera ili bliske osobe. Kakva je kaznena politika i da li bi femicid u Srbiji mogao da postane posebno krivično delo, da li o ovoj temi govorimo dovoljno i na pravi način ili smo samo fokusirani na statistiku, gošće emisije Blic Dan, su Vesna Stanojević, koordinatorka Sigurne kuće, i Snežana Ivković iz Asocijacija žena sudija Srbije. Hvala vam mnogo što ste ovog dana sa nama. Hvala vama što ste nas pozvali. Ajde da počnemo od ovoga. Da li postoji odgovor na pitanje koje institucije zakazuju kada su ovakvi slučajevi? Ja moram da počnem od nečeg drugog. Rekli ste 15 ubijenih žena od nove godine. Znate li vi da je od 23 žene su ubijene od nove godine? I molim vas, nemojte, zaboravite broj 15. Jer stvarno, šta sa ovih 8 koje su ubijene? Ne, naravno, u pravu ste. Prema tome, to je jedan veliki broj i naravno u odnosu na prošlu godinu gde je ubijeno 28, skoro da stižemo taj broj od prošle godine. E sad, pitanje je šta je i koje su institucije zakazale. Znate kako, svi smo mi zakazali. I ja koje to radim, verovatno i vi i koleginica, prosto zato što je ova tema, evo, sa podatkom koji ste vi dali, nešto o čemu se ovde očigledno mnogo niti piše, niti priča, niti je to tema. Ali naprotiv, baš mi ovde u studiju, ja mislim od kada sam ja na ovoj televiziji, da je ovo 7. ili 8. put da se bavimo konkretno ovom temom i da raspravljamo o tome treba li femicid pravno okarakterisati kao zasebno krivično delo. Da, ja mislim da treba, a naravno svaka čast televizije Blica koja je to stalna tema, to je posebno važno. Ja lično mislim da treba. Naravno, pitanje je da li će se nešto složiti sa mnom, ali mislim da bi kazne bile potpuno drugačije da je femicid, da se femicid posebno tretira kao krivično delo. Prema tome, nego što je ovo, ne znam, nasilje u porodici, ne znam je šta, onda su i kazne drugačije. S druge strane, koliko ja znam, femicid kao krivično delo bila je makar priča letosa. Da li je Hrvatska to prihvatila i unela u svoj zakon, nisam videla. Hrvatska jeste prihvatila, ne znam samo da li je stupio na snagu zakon. A, usvojen. Usvojen je, tako je. Pa dobro, stupit će na snagu. Da li za 15 ili više dana će stupiti. Prema tome, nadam se da će i Srbija nešto iz toga izvući. Mi moramo, makar u regionu, da imamo neke propise koje su slične, ali se očigledno u regionu slične stvari dešavaju kad je u pitanju nasilja nad ženama. Ali brojna pitanja se postavljaju, evo vi ste rekli da jeste konkretno za uvođenje femicida kao posebnog krivičnog dela. Tu se postavlja pitanje i mnogo smo polemisali o tome baš ovde u studiju, zašto treba ili ne treba uvesti femicid kao posebno krivično delo, a prva stavka koja se postavlja kao pitanje je teška dokazivost krivičnog dela. Da li je to tako? Ajde prvo da krenemo od ovoga da li su zakazale institucije ili nisu. Prvo ne znamo detalje samog slučaja, ali očigledno je neko zakazao. Ajde da se referišemo na ovaj slučaj iz Smederevske Palanke. Da. Znači, neko je zakazao čim je do svega toga došlo. Ono što je najbitnije jeste da se žene osnaže. Znači, moraju da prijavljuju takve stvari. Asocijacija žena sudija Srbije broji sudije koje su iz raznih oblasti, znate, i koji se bave i bračnim, i porodičnim, i krivičnim pravom, i vanparnicom i tako dalje. I mi smo u stvari ustanovili određene stvari koje nama prave teškoće u samoj praksi i zbog toga sam i ja ovde da pričamo o tome. Isto tako smo često postavljali pitanja i na našim sastancima da li treba uopšte da se uvede femicid kao posebno krivično delo. Tu je jedno široko pitanje i tu bi trebalo da napravimo jedan okrugli sto, znači jednu raspravu, gde bi učestvovali i pravnici, ali i udruženja, i tužioci, i sudije, i iz policije, znači imamo i posebne odeljenje koje se tamo bave nasiljem u porodici i da vidimo da li uopšte to potrebno uvesti ili ne. Sam krivični zakon na neki način prepoznaje te oblike kojim se štiti žena kao žena. Pa tako, na primjer, kod krivičnog dela ubistva, ukoliko se izvrši nad bremenitom ženom ili nad maloletnim licem, to više nije ubistvo, nego je teško ubistvo. Isto tako, ukoliko dođe do ubistva člana porodice koji je prethodno zlostavljen, takođe se to tretira kao teško ubistvo.
Imamo i krivično delo nasilja u porodici gde kazne nisu male, ali ukoliko se izvrši to krivično delo u odnosu na maloletno lice, u odnosu na ženu kojoj se nanese teška telesna povreda ili ne daj Bože dođe do smrtnog ishoda, onda su kazne drastično veće. Ali naši zakoni su dobri. Nešto se ipak ovako dešava, znači dolazi do smrtnog ishoda. Sad se postavlja pitanje, znači, šta treba promeniti? I zato kažem, znači, treba da se organizujemo, da stvorimo jedan okrugli sto gde bismo svi sa svog stanovišta, znači, izneli koje su to teškoće sa kojima se suočavamo, prvenstveno sudije i tužioci i u policiji, i onda, znači, da vidimo šta je to što možemo da predupredimo. Očigledno da postoji neko usko grlo, očigledno je da postoji nešto što trebamo hitno menjati da ne bi došla dalje do ovakvog slučaja. Evo, čuli smo, da, 23 slučaja od početka godine, kao što ste rekli. Šta kažete vi, Vesna? Zašto mislite da femicid treba da bude zasebno krivično delo? Pa, prosto zato što je to ipak jedno krivično delo koje se vrlo često prvo ponavlja. Znači, ako mi imamo 23 ubijene žene u ovoj godini, a da ne nabrajam, recimo, uzmemo 10 godina unazad, znači, stalno je taj broj bio da li 25 ili 28, čak je 2013. bio i 43. Znači, to je jedan ogroman broj žrtava koji se upravo proističe iz porodičnog nasilja. Šta iz ovog slučaja možemo da naučimo ovog poslednje? Prvo, to je bila vanbračna zajednica koja je kratko trajala, koliko vidim, to je 3 godine. Oni se nisu slagali, oni su bili u lošim odnosima, komšiluk je to znao, niko naravno to nije prijavio. Da, ali ja sam pročitao podatak da su komšije dale izjavu da nije bilo nesuglasice između njih dvoje. A ja sam opet pročitala da su se loše slagali i da je često bilo nesuglasice. To zavisi ko piše i da li je jedno ili drugo. Ali sad sve svejedno, mi imamo situaciju, znači da se ta dela ponavljaju. I to, mislim, ja sam taj papir ponela od februara meseca kad se desilo prvo ubistvo u Beočinu, pa onda idemo dalje na Bačku Palanku i tako dalje. I kad pogledate, to su svi krajevi Srbije. Znači, najviše ima u Vojvodini, ali zato ima i Beograd, i centralna Srbija, i istočna Srbija, sasvim je sve jedno. Prema tome, mislim da bi nekako to krivično delo femicida uticalo malo na svest ljudi da to ipak, jer ako je su kazne teže, duže i tako dalje, da na neki način se taj broj smanji. A da li bi kazne bile teže i duže u odnosu na teško ubistvo, recimo? Teško ubistvo je teže krivično delo. Da, izriče se doživotna kazna zatvora. Međutim, da vam kažem nešto, postoji zakon o sprečavanju nasilja koji je uveden pre nekoliko godina. Mnogi ne znaju da nasilnika može da prijavi svako, pa i komšiluk. Znači, ne mora da ga prijavi samo žrtva, odnosno ona koja doživljava nad sobom nasilje. I može anonimno, vrlo je bitno da to kažem. Ali šta se dešava? Ljudi neće da se mešaju. Po principu vide neke stvari, vide modrice, čuju krike, čuju vrištanje i tako dalje, ali ne žele da se mešaju. A na čemu se to onda završava sa tim? Nije moja stvar. Otprilike tako. Otprilike, a drugo, ljudi se plaše, izvinite. Tako je. Ljudi se strašno plaše, znaš, on će da bude kažnjen i bit će malo u zatvoru ili će biti sa nanogicom negde u kući. I šta će se desiti kad to prođe? On će da mi se sveti. Zato je vrlo bitno ovo anonimno, jer onda da znaju da policija prihvata svaku prijavu bez obzira da li je potpisana ili nije potpisana, što je jako. Da, ali sad imamo ovako jednu situaciju. Da bi uopšte institucije mogle da pomognu žrtvi, mora da se prijavi to. Zakon o sprečavanju nasilja, znači, propisuje čak i dve mere koje mogu da se izreknu. Jedna od tih mera je udaljenje, znači, samog nasilnika iz tog stana, a druga je zabrana približavanja i komunikacije sa nasilnikom. Međutim, samo to udaljenje može trajati 30 dana. Za to vreme tužilac saslušava, znači, i samog okrivljenog i svedoke oštećenog, vrši se i medicinsko veštačenje i onda se odlučuje, znači, da li uopšte doći do podizanja nekog optužnog akta, odnosno da li je krenuti u istragu ili doći do podizanja optužnog akta. Ali ta zabrana mere približavanja i komunikacije postoji u samom krivičnom postupku gde se može izreći samom okrivljenom, pa i osuđenom. I u toku trajanja postupka, ali i
i po presudi, znači prilikom donošenja presude. A kako se ona u praksi sprovodi? Tačnije, kako se kontroliše da taj neko koji je okrivljen... Tu je naš problem. Tu je naš problem. Evo, mi smo sada i pričali neke stvari pre nego što smo ušli ovde kod vas. Šta je problem? Donese se, znači, rešenje gde se samom nasilniku ili nasilnici, ima čak i toga, izrekne ta mera zabrane približavanja i komunikacije. Znači, ne sme da se pošalje poruka, ne sme da se približi, ne sme da se komunicira na bilo koji način sa samom žrtvom. Da li je to mesto stanovanja, da li je to mesto gde radi, da li je to mesto gde trenira, gde se uzima dete iz vrtića. Znači, jednostavno ne postoji mogućnost, odnosno to merom je izrečeno, da ne postoji mogućnost da se približi. Da li je to 50, 100, 200, 300 metara, nije bitno. Ali šta dalje? Ali šta dalje? Da, u praksi imamo situaciju da se to krši. Znači, krši se i prema zakonu, znači o sprečavanju nasilja, gde se izrekne mera pre uopšte pokretanja samog postupka, ta mera se krši i istovremeno može da se odredi pritvor, znači, samom tom nasilniku, a i tako u toku samog krivičnog postupka, znači, dolazi do izricanja te mere, međutim, mi nemamo sistem na koji ćemo tu meru da proveravamo ili pratimo. To je problem. Ja mogu da vam ispričam kako to u nekim drugim zemljama. Razumete? Ajde, izvolite, da, zašto ne bismo uporedili? U nekim drugim zemljama, kao što je, na primjer, u Portugaliji ili u Španiji, različiti su sistemi, postoji ili nanogica ili narukvica. Znači, nosi se ili nešto oko ruke ili oko noge i to nosi ono lice koje je okrivljeno. Čak ne mora, znači, ni da bude još uvek osuđeno. Znači, jednostavno smatra se da treba da postoji ta doza jednostavno kontrole. Ukoliko se približi samoj žrtvi, poruka se šalje kako policijskoj stanici, tako i samoj žrtvi. Razumete, znači postoji poseban aparat koji nosi žrtva sa sobom, kao neka vrsta mobilnog telefona. Kod nas, evo, sada sve te mreže su sve savremenije i savremenije. Mislim da postoji mogućnost i da se to poveže sa žrtvom, odnosno sa mobilnim telefonom žrtve i da joj stigne poruka da je on u blizini. Ali stiže i policiji. I policija odmah izlazi na lice mesta. Ali šta to povlači? To povlači da bi trebalo da bude prvo više zaposlenih u policiji, zatim da postoji poverenička služba eventualno koja će sve to pratiti, zavisi kako se to organizuje. Jasno mi, hoćete da kažete da mi trenutno nemamo kapacitete da se nešto tako sprovede u praksu. Ne, nemamo i naravno, da, ovo sve što priča, to je tako i tako bi trebalo da bude, ali kod nas to ne da nije tako, nego ne znam da li će ikad biti. Pa verovatno hoće u jednom trenutku, da, samo pitanje kada. Pitanje, da, ali hoću da vas pitam. I samo da nešto još dodam, ideja da se žena nosi narukvicu i kad se nasilnik, to je zapravo ideja našeg ministarstva unutrašnjih poslova, da kad se nasilnik približi, ona reaguje preko narukvice. Međutim, to je bila ideja koja nije realizovana jer, navodno, kao i obično, mi nemamo para za to. To je bilo neko obrazloženje. To jeste dobra ideja, što ne znači da neće biti realizovana. Jeste odlična ideja, ali za sada je to tako. Hoću da vas pitam, koliko žena se u proseku javlja kod vas u sigurnu kuću i kakve su njihove priče, šta prolaze pre nego što se odluče na taj korak da dođu i da kažu ja imam problem? Znate kako, ja prvo da kažem nešto, žene treba da prijave nasilje. Ako nasilje ne prijave, neće niko ni reagovati. Kako može neko da reaguje i da misli da si ti žrtva ili ja žrtva nasilja, ako ja to nikom nisam rekla? Prema tome, to je problem. E sad, s druge strane, mnoge žene nemaju uslova da to prijave. I ja, naravno, uvek reaguju kada kaže žena mora da prijavi. Ne mora, prosto ne može. Mi imamo situacije, znate, Beograd nije Srbija, mi je situacija u ostalim delovima Srbije gdje ženama potpuno nije dostupno ništa od onoga što, recimo, mi od telefona do interneta, do maila. Pa nije samo to, nego su i običaji drugačiji, pa je pitanje, postavlja se pitanje da li ispod časti. Pa se crpi različite stvari, da ne bi selo reklo, da ne bi porodica se brukala i tako dalje i tako dalje. Tako da žene koje dođu kod nas, to su sad, ajde kažem, zadnje godine, uglavnom mlade žene. Nama su ranije dolazile žene sa godinama staža, godinama bračnog staža, po 30, nekad i 40 godina. Međutim, mi sad imamo uglavnom mlade žene sa malom decom. To su upravo žene koje su shvatile, one su već prošle jednu fazu nasilja i vratile se kod roditelja, recimo. I onda je, naravno, nasilnik dolazio, moli, obećavao, kleo se i tako dalje. Ona se pomiri, vrati i posle to je onaj točak nasilja o kome
smo puno puta pričali i posle nekog vremena to se ponovi. Mm-hmm. Onda ona shvati da tu od tog pomirenja i obećanja nema ništa. A koliko je često da se nasilnik zaista pokaje, da se delo ne ponovi? Pa ja nisam srela, moram vam reći. Niste imali ni jedan primer? Pa ni jedan imala, ne, nisam. Imala samo žene koje su uspjeli s toga da izađu i koje su ostvarile svoj život onako kako treba i kako su one htjele, naravno, svojom rečom. Dobro, ali zavisi o kakvom nasilju se radi. Da li se radi o psihičkom, fizičkom nasilju i tako dalje? Ne, ovdje je u pitanju uglavnom fizičko nasilje. O čemu ja pričam je uglavnom fizičko. Jer znate kako, kod nas se psihičko nasilje nedovoljno prepoznaje. To je isto ali prepoznaje činjen. Se kroz krivično delo nasilje u porodici? Prepoznaje se, ali znate, samo zbog toga što ti on rekao šta ti znaš, glupačo, ovako si, onako si, teško će to kod da prijavi. Prema nekim istraživanjima, svaka druga žena u Srbiji trpi psihičko nasilje. E sad, datorno, pa i svi znamo iz nekih ličnih primjera da to bude nekad neka svađa običajna. Ali sa druge strane, kad je u pitanju fizičko, kad je u pitanju, recimo, samo da vam kažeš jedan primjer, žene u Srbiji šamar ne računaju kao nasilje. Ja sam bila u situaciji da pitam žena. To je samo generalizacija. Da li vas šamara? Da li vas tuča? Ona kaže, ne, samo me šamara. Prema tome, još uvijek mi nemamo tu sve, naravno, ne sve, ne svuda. Da. Ali govorimo o nekim negativnim primjerima. Dobro, ali to onda možemo da govorimo o, možda o ženama koje su jednostavno nisu edukovane ili možda čak nisu ni dovoljno obrazovane za neke stvari. Naravno, pitanje edukacije ili pitanje mentaliteta? Često govorimo svega, o tome. Da. Bukvalno svega. Jednog znači, i drugog, ja mogu da vam kažem s čim se mi suočavamo u praksi kada žene prijave krivično delo nasilja u porodici. Znači, prvo i osnovno je da prijave. Naravno. Dešava se da dolaze oštećene i da kažu mi smo više puta išli i vraćali smo se sa pola puta jer jednostavno niti imaju snagu, niti misle da će biti podržane od porodice, dece, komšiluka, rodbine i tako dalje. U sistemu između ostalog. Tako je. Da li će uopšte znači, biti podržane na neki način da prijave samo to delo? Onda kada prijave, šta se onda dešava? U toku samog krivičnog postupka na njih možda opet deluje rodbina ili prijatelji ili deca i onda kao nemoj mama da tata ide u zatvor, on nam je jedini hranitelj porodice. Ili nemoj, to je sramota, saznaće što vi kažete selo i tako dalje. I onda te žene koje su možda i dale neki iskaz u istrazi dolaze na glavni pretres i kažu mi želimo da se pozovemo na član 94 ZKP-a i ne želimo da damo nikakav iskaz obzirom da imamo pravo da budemo oslobođeni od dužnosti svedočenja. Gledajte, ako nemamo nijedan drugi dokaz, nemamo telesne povrede, odnosno ona nije dostavila medicinsku dokumentaciju, nemamo više iskaz oštećene, mi možemo samo ili da oslobodimo tog učinioca ili da obustavimo ukoliko tužilac odustane od krivičnog postupka. Mi nemamo drugi dokaz. Međutim, ono što je također problem kod samih tih žena, to je njihov materijalni položaj. Mnogi od njih su rekle, mi smo uradile to što smo uradile. Znači, rekli smo da želimo da se koristimo tim pravom, da ne želimo da svedočimo, upravo zbog toga jer mi nemamo gde da stanujemo, mi nemamo dovoljno veliku platu, imamo dvoje, troje, četvoro dece i jednostavno postoji jedan strah, naći će me. I vraćamo se na pitanje mentaliteta između ostalog, odnosno našeg podnevlja gde je nekako od vajkada, pogotovo u ruralnim sredinama, spočitavano da muškarac treba da radi, a žena treba da bude domaćica, zar ne? Tako je. Ali sa druge strane, ovo je 21. vek. Slažem se. Da bi nekome moglo da se pomogne, pa bilo šta, razumete, vi morate da potražite tu pomoć. Nemojte da ne verujete u institucije i tamo u institucijama rade neke žene. Evo i ja sam žena. Upravo zato sam vas pitao kakva su iskustva žena koje dolaze kod vas, da bismo poslali jednu jaku i čvrstu poruku da ohrabrimo te žene koje nas sada možda gledaju, koje su pretrpele nasilje, da odu i da prijave. I upravo zato sam poveo ovu temu šta se to dešava u mozgu zlostavljane ili zlostavljenog, da ne generalizujemo sada. Da, zato što je zakon rodno ravnopravan. Upravo. On ne prepoznaje da li je žrtva muško ili žensko i ko je učinilac dela da li je muško ili žensko. On je rodno ravnopravan. Upravo. Kakva su vaša iskustva po tom pitanju i kako vi ubedite žrtvu da treba da podnese zahtev za pokretanje krivičnog postupka? Pa znate kako, kroz razgovor, jer sigurno kuće nisu mesto gde se žene sklanjaju od lošeg vremena ili ne znam gde će imati besplatne obroke. Ne, ali mnoge situacije govore suprotno. Prema tome, mi u sigurnim kućima imamo cilj da osnažimo ženu, da ta žena može da nastavi da živi sama sa svojim decom bez nasilja. Da ne zavisi od nasilnika, da ne zavisi od te sredine koje šta će da kaže, da li će da kaže. Da prijavi nasilje ne mora ni sudu, ni policiji. Da prijavi bilo kome da ispriča šta se dešava. Da bi zajednički mogli iz te priče da izađu.
Znači, to se odnosi na neku rodbinu i na komšilu, bilo koga u koga ima poverenje. To je jako bitno. Ali, sa druge strane, njihova iskustva su takva da one, kako da vam kažem, mi živimo, nažalost, u patrijarhatu, bez obzira na sve ovo čemu pričamo, ovo je zemlja u kojoj se još uvek poštuje, zna se ko je najstariji u kući, zna se ko je gazda, zna se ko je, na koga se vodi imovina i tako dalje. Mi prvo u sigurnim kućama uglavnom zapošljavamo žene, uglavnom. I uglavnom na mnoge, recimo, i agencije i razne firme nude ženama koje su u sigurnim kućama posao. Znači, one dobijaju posao. I s te strane, ajde kažete, materijalne, malo su sigurnije. Ali naravno, to što dobijaju kao platu nije dovoljno za život sa decom u nekim podstanarskim odnosima. Prema tome, najvažnije od svega, da one shvate da se nasilnik neće promeniti, to je upravo najveći problem. Nama se žene iz sigurne kuće ponovo vraćaju nasilniku. Ne veliki broj, 9% recimo u prošle godine u odnosu na 100%. A što vi kažete na osnovu iskustava koje imate? Nemojte opraštati, jer statistika pokazuje da nema povratka. Ponovit će se. Samo je pitanje kad će se ponoviti. Međutim, znate, on je običaj, on će da ode u Nemačku, ostaje, prepisat će kuću meni. Njegov otac je rekao ovo. Sve se, naravno, to rekao, malo prevodi na njega. I one na neki način veruju, naravno, često i deca utječu na njih da se vrate, jer ono idu logikom mama, to je, tamo imam društvo, imam svoju sobu, imam kuću i tako dalje. Ali svejedno, one se vraćaju, jer veruju nasilniku da će se promeniti. To je problem. Jasno. Sad mi ovdje postavljamo materijalno pitanje kao glavni aspekt i čini mi se za trenutak da možda idemo malo u krivom smeru i šaljemo pogrešnu poruku žrtvama da ukoliko niste materijalno obezbeđene, prvo se snađite, pa onda prijavite. Ajde da pošaljemo poruku da ipak to nije tako. Znači ovako, prvo i osnovno, ja bi znači apelovala na sve one koje trpe nasilje. Nema veze da li su muškog ili ženskog pola da to prijave, jer po meni mora da postoji nulta tolerancija na samo nasilje. Znači, pogotovo znači u braku, vanbračnoj zajednici. To je jedno. Drugo, na taj način će se pružiti pomoć samoj toj žrtvi i evo i kroz same te sigurne kuće, ali i kroz same institucije. Ali sa druge strane, nije samo osnažiti žrtvu. Mora se uticati na samog učinioca da više ne vrši sama ta krivična dela. Da li to znači teža kaznena politika? Ne. On često, na to ću se vratiti, često znači učinioci vrše krivična dela pod uticajem alkohola, narkotika i možda nekih mentalnih oboljenja i tako dalje. U samom krivičnom postupku postoji mogućnost izricanja i mera bezbednosti i obaveznog lečenja alkoholičara, obaveznog lečenja narkomana i tako dalje i tako dalje. Čak i zatvorenog tipa. Znači, na taj način mi u stvari pomažemo i samom okrivljenom, odnosno učiniocu koji je izvršio to krivično delo. Jer ukoliko ne radimo na resocijalizaciji okrivljenih, oni će se uporno vraćati. S jedne strane je, znači, osnaženje žrtve, sa druge strane je uticaj na samog okrivljenog, bilo kroz te mere, bilo, znači, kroz te sankcije, pa ukoliko je potrebno i zatvor, i tamo postoji mogućnost da se te mere vrše i da tamo se završi i školovanje i da se edukuju za pojedine poslove i tako dalje. Sa druge strane, vi ste me pitali i vezano za kaznenu politiku. Ja sam malo to proučavala, pisala sam neke radove vezano za kaznenu politiku, evo i sad radim neki rad vezano za resocijalizaciju osuđenih lica. I šta se dešava? Pa dešava se to da ukoliko se povećaju kazne ili čak i uvođenjem doživotnog zatvora, nije dovelo do toga da se smanji izvršenje samih krivičnih dela. Znači, ne možemo kazati, zato što se neko plaši zatvora ili veće kazne zatvora, da on zbog toga neće izvršiti krivično delo. On će to krivično delo učiniti. Pogotovo ako se, kao što ste rekli, dešava pod dejstvom alkohola ili u afektu. Tako je, ima tu raznih. I da li je droga, da li je alkohol, da li su neki drugi opijati. Znate, imate sad svašta na tržištu. Ali gde je onda rešenje? Pa rešenje je znači da se institucije, ono što kažu, slože, odnosno da se zajedno udružimo i da zajedno znači radimo ka rješenju samo tog problema. Ne može sigurna kuća da bude jedino rješenje, kao ni sud i tužilaštvo, nego moramo svi zajedno da pronađemo znači sama ta rješenja. Kao što sam već rekla, ako je potrebno da se izmene odluke krivičnog zakonika, da se uvede krivično delo femicida, dobro, ako je to potrebno, uvešćemo. Ako je potrebno da se pooštre kazne, ok, pooštrićemo kazne, ali uvešćemo i neke druge mere možda u odnosu na samog okrivljenog. U praksi.
da. To bi bilo. Znači, bilo bi dobro da se i pojedine zakonske norme promene. Zašto? Zato što su pojedine zakonske norme donete pre 20, 30, 50 godina. Život se promenio. Uvođenjem interneta sve se ubrzalo, sve je otišlo u nekom drugom smeru i jednostavno sada nam je i sada su nam i neke stvari mnogo dostupnije, znate. I nasilje koje je nekada bilo jako retko viđano je sada, na primjer, svakodnevnica danas. Pa i to je dostupnije za videti u pravosti. Vesna, evo za kraj da zaključimo razgovor. Šta bi po vašem mišljenju bilo rešenje za početak da se smanji broj Da se smanje, mi to iskoreniti potpuno ne možemo. I to da znamo da se nasilje ne dešava u Srbiji, nego svuda na svetu. I da su mnoge zemlje pokušavale da to iskorene, naravno nisu uspele. Prema tome, mi ćemo nasilje imati, ali mislim da ga imamo previše, to je onaj podatak koji sam rekla na početku ovog razgovora, i da ako ovako nastavimo, mi ćemo stvarno doći u situaciju da ne kažem sad nešto baš strašno, ali generalno da žene stradaju i ono što je tu u cijeloj priči vrlo bitno, stradaju deca. Mi stalno imamo, niko se ne pita koliko dece ostaje posle takvog jednog ubistva i suicida koji učini nasilnik i koliko takve dece i kako oni žive uopšte. Kako se ta deca i s čim se susreću u životu? Kako opstaju? Da li su baba i deda dovoljni za njihovo odrastanje? Ja mislim da nisu. I onda sve ostalo što ih pratili, ne daj Bože domovi, sve to. Ali sa druge strane, šta učiniti? Pa prosto mislim da je jako bitno da se ovaj problem u toj meri dovede u neku žižu javnosti, da mi moramo da svi razmišljamo o tome da nasilje prijavimo. Ne samo onaj koji ga trpi, nego svako ko zna o tome. Znači, da li je to komšiluk zgrade gde se čuje kroz zidove ako ima problema? Verujte, mi nemamo situacije da to neko prijavi. Vrlo, vrlo retko. Tako, i to onako nekako stidljivo, znate, ja sam čula, nemojte reći da sam ja rekao. Ali upravo smo zato tu, prema tome, mislim da smo poslali jako poruku. Prema tome, to jeste problem, da je mnogo je važno da svi shvatimo da nasilje prijavljujemo, da smo saučesnici u nasilju ako to ne prijavimo. Mnogo vam hvala. A doće do ubistva. Hvala vama.